Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviju hardversku recenziju. Kao što vidite, ispred mene se nalazi Hator Skyfall 80 Mag Ultra 8K Wired Gaming tastatura sa Hator Aurum magnetic switchevima, 100 miliona klikova, ima RGB, ima PBT, ima X-Mute za prigušenje zvuka i ima gasket mount design, dakle sa jako puno slojeva silikona, sunđera i ostalih stvari koji upijaju buku, ali prave čak i ovaj jako lep efekat za RGB, znači da baš onako se fino prikazuje to. I ova varijanta tastature je baš ovakva, znači sa belim tasterima, osim što kod Escape-a možete da birate da će biti u drugoj boji, ali mislim da je to zajedničko za većinu ovih Skyfall modela. E sad, ovo nije standardni unbox, ja sam ovu tastaturu koristio nekoliko meseci, pa sam je onda vratio u kutiju zbog ovakvog kao videa i mogu vam reći da od tog momenta kad sam je stavio na sto glavni i počeo da je koristim, bio sam u fazonu ok, obradit ću sve ove ostale, ovo ću ostaviti za kraj jer ova je stvarno nešto posebno. I sad vi meni recite, na primjer, kad gledate, ako odete na sajt od Rokorsa i vidite da je ovo trenutno na akciji i da košta 8.000 dinara, bila je 9.000 i valjda 300-400 dinara, ne znam sad tačno, i onda pogledate one Batman i Rick and Morty tastature i budete u fazonu da koštaju isto kao ova tastatura, šta bi vi birali? Napišite mi u komentarima. Mislim, ono opet ima neku svoju čar i draž, ali nekako je mnogo šareno i ja vam odmah u startu mogu reći da znači nije ma ni do malog prsta na nozi, znači po pitanju kvaliteta ovoj tastaturi. Za isti novac. Eto, čisto da, mislim, jako je dobro kad testiramo te proizvode pa možemo direktno da uporedimo i kad imate nekog da vam može to onako iskreno preneti, znači te utiske, tako da ja vam to kažem kako jeste, znači i sad naravno u ovoj epizodi i za ovaj mesec čitav nemamo sponzora, ali ja mogu samo da vam kažem da se pretplatite na kanal, da lajkujete, da podelite sa nekim ko traži tastaturu ovaj video, čisto da skrenete pažnju na tu akciju. I još ću dodati samo na Rokorsu, ja imam neke koristi od ovoga naravno, ako vi kupite ovo i ukucate kod DOVLA, vi ćete dobiti 3% popusta dodatno, znači na tu već sniženu cenu, a ja dobijam nešto od toga, tako da to je kao podrška kanalu. Znači možete besplatno da me podržite sa jednom pretplatom, tim subscribe-om ili lajkom, ili na ovaj način da pazarite nešto u Rokorsu i da ukucate kod DOVLA, onda oni znaju da ste preko mene to uzeli, da sam vas ja poslao tamo. Tako da, ajde da vidimo šta se nalazi u kutiji. Ok, unbox iskustvo se kod ovih Hator proizvoda sa ovim novim varijantama, znači kad imate one miševe pa su trojke i ne znam ja, headsetovi i tako dalje, drastično popravilo. Jer ja se sećam da su njihove kutije volele jako da se cepaju, čim uhvatite negde, bile su od prilično tankog kartona ili kao nekog polupapira, tako da su i to jako popravili posljednjih godinu dana. Imate Quick Start Guide, znači nije odštampano nego skenirate kod, to mi se isto dopada jer koji će mi đavo tu papira, mada mislim da ima tu još jedan ovako izdvojen, je to samo kao neka deklaracija, nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Ovo ima tu svega. Ok, svašta nešto imamo, ipak imamo neki user guide ili šta li je. Wired Gaming Keyboard, dakle imamo neka uputstva, ali eto imate ga i u digitalnoj formi, to nećemo ni otvarati. Imate ove stikere, imate ovo dodatno prigušenje koje se stavlja ispod space-a, ovo vam je kao neka tkanina, tako da može biti još tiša tastatura ako želite. Zatim imamo kapicu, ja sam skinuo ovu originalnu Escape i stavio sam plavu Hatorovu, vidjeli ste sa onom Skyfall 100 Pro da je bila roze boje, tako da tu postoje isto neke različitosti malo kod tastatura. I onda još šta imamo, vadilicu ovu za kapice i za switcheve i kabel, koji vam je dosta bitan zato što je ovo wired varijanta, znači nije wireless tastatura, nije ona ultima verzija. Kabel je Pertla Steel, jako mi se sviđa i vidi se da je ovo uzeto sa onih miševa, logično, tako da je verovatno 2 metra dug, pretpostavljam možda 1.8, ali mislim da to ne igra neku veliku ulogu, jer i onako mora biti na stolu pored računara. E sad, tastatura kao glavni deo čitavog ovog paketa, tastatura je nekako u stilu svih ovih ostalih Skyfall modela, znači one 60-ke sam većinski obrađivao, bila je 60-ka
i 60 wireless varijanta i tu nije bilo neke velike razlike osim u toj kolornoj kombinaciji samih kapica, ali evo pogledajte sad vi ovde, ja ću to još u nekim drugim kadrovima zoomirati malo bolje. Znači ovo vam je nakon meseci i meseci upotrebe, doduše moram da se ogradim odmah u startu, znači ja kad sam ovde u studiju, kad radim nešto, onda ne jede se ništa, ne jedem nad tastaturom, nisu mi masni prsti kad je koristim, tako da ko zna kako će biti u toj nekoj varijanti, ali za neku normalnu upotrebu sa puno teksta otkucanog, znači sve ove recenzije koje sam radio i za automobil i sve one dodatne videe, sve je to kucano na ovoj tastaturi, sve u zadnja, ne znam, 3-4 meseca koliko je ona ovde, tako da vidjelo bi se nešto, mislim, šta ja ovako mogu da primetim, možda se malo mačice samo izlizalo na nekim ovim tasterima, onako kao da se uglancalo, ako znate na šta mislim, da li je to na Space-u, gde sam to sad video, ne znam ni ja tačno, sad pod ovim svetlom ne vidim, jer nije ono direktno svetlo, ali uglavnom, ovako kad pogledate, ne morate čak ni izdaleka da je gledate pa da kažete kao nema nikakvih tragova, definitivno nema, mislim ja sad moram baš da se zagledam da vidim gde sam slučajno video kao neki odsjaj, možda na ovom N tasteru, ali evo sad mi se čini da ga nema, tako da mi se verovatno učinilo, sve zavisi od svetala ovih u studiju i to. E sad, šta se meni konkretno kod ovog modela više sviđa nego kod svih ovih ostalih, ona stotka mi je nekako preširoka, volim da miš koristim blizu, to je ono kao 60-ke su vam bolje za gaming, 65-ice kako već, zato što su male i ne znam nija, meni 65-ice te 60-ke uopšte ne odgovaraju zato što su premale, moram previše tih prečica da koristim, to jest ovih kao duplih komandi i tako dalje, to me jako nervira kad to radim, volim da imam normalan F-red, za sve što mi treba, znači plus ove dodatne tastere da nije nešto zbijeno i nabijeno i suženo i tako dalje, iako su se i kod onih potrudili da ima više tastera nego što bi trebalo da bude, zahvaljujući tom nekom dizajnu, ali ja volim kad mi je čak i ovaj deo razdvojen ovako, znači kad su ovi tasteri tu sa strane, tako da ovo 80 format je za mene idealan. Ne znam baš da li mi toliko fali onaj numerički deo, ne uvek, ali bitno je da imate i ovaj čak numerički deo ovako izdvojen, da on nije deljen sa nekim dodatnim tasterima. Jer postoje one varijante gde su, ne znam, tu brojevi, pa morate FN, pa onda još jedan taster, pa da dobijete to, kao trostruku komandu i tako dalje. Mene to sve jako nervira kod tih tastatura i što se mene tiče, to mi usporava posao, bukvalno. E sad, pre ove tastature sam koristio Rockfall tastaturu, takođe od Hatora. Ona vam je malo viši rang po pitanju switcheva i još bolje kvaliteta izrade, iako bih kod ove pomislio da ne može bolje. Kad uzmem onu, onda vidim da ipak može, znači da je još jedan level iznad. I cenovno je takođe isto jedan level iznad. Zašto sam onu prestao da koristim? Najviše zbog ovog točkića ili noba, volume knob ovaj. Znači to na onoj tastaturi nema. I ja mislim da su tu napravili veliku grešku kod onog modela, a veliki pogodak kod ovih Skyfall što su na sve stavili ovaj volume knob i što je ono ovoliko kvalitetan. Znači mislim sad ja njega mrdam pa se kao malo pomera previše, ali je toliko stabilan, ima jako dobar ovaj klik i meni je nezamenjivo, na primjer kad nešto radim i sad stiže mi kurir, muzika trešti do daske ili zove me neko na telefon, nije bitno uopšte, samo kliknem ovako i rešio sam taj problem, ne moram sa mišem da se zezam da tražim gde mi je mute na računaru, znači ovo je brzinsko rešenje za sve moje probleme koje imam, znači nemam baš puno problema ovako kad radim tu, ali to mi je jedan od najvećih problema, znači kako da utišam muziku kad me neko zove ako neki poslovni razgovor ili tako nešto, tako da postoji vrlo jednostavno rešenje za taj moj glavni problem koji ovde imam. I to ova tastatura ima, ona Rockfall nema i zato sam nju eliminisao, rekao ne mogu više da koristim, treba mi ovo. Znači ovo je za mene najbolja stvar na tastaturama. Primetio sam da ona Gravity tastatura njihova u tom nekom, postoji ona Gravity X ako se ne varam, ona ima roller ovde, znači kao knob ali okrenut ovako na bok i onda je kao roller neki i on je isto za volume služi. Mislim da ima dva dodatna neka tastera valjda za playback i za pauzu ili stop ili šta već, tako da to je jako dobra stvar na toj tastaturi, a mislim da je ona isto na popustu, pa čekirajte link
koji sam stavio, čisto da vidite šta je sve na popustu, jer ima brutalnih proizvoda. Jako mi je drago što ovo može sad još jeftinije da se nabavi, jer ovo je stvarno jedna od najboljih, ako ne i najbolja tastatura koju sam ja do sad koristio u smislu svega. Znači, samog zvuka, osjećaja kad kucate, stabilnosti svakog od ovih switcheva i kapica, znači ovo je neverovatno. Onda masa, nije ona nešto preterano teška, ali nije baš ni lagana i ima još i ovaj dodatni kao underglow sa ove strane koji vam obasjava ovu podlogu za miša. Znači imate brutalan RGB, to ćete vidjeti naravno u kadrovima dodatnim, i onda imate ovaj bočni i možete prilagođavati da on svetli potpuno drugačije od same tastature. Tako da je kroz software to odrađeno vrhunski. Type-C konekcija, Type-C kabel kao što vidite, i sa donje strane šta možemo vidjeti, kakva će biti Ultima konkretno, koja će razlika biti između ove Ultra i Ultime. Ovdje se vidi da je korišćeno, znači po ovim stopicama, znači ovdje ima baš prašine. Tu se uglavnom uhvati na svakoj tastaturi, znači koju ja koristim, ali verujte mi, kod mene u studiju ima jako puno prašine gdje god se okreneš, iako ja to redovno čistim sve. Nogice ove, znači teško ih je izvaditi, što je jako dobro, ali šta to znači? Sad sam primetio, kad sam malo koristio onu Rick and Morty tastaturu, da kad ja ovo izvučem, i upravo to što sam vam spominjao kod one Batman tastature, pošto su te dve iste, znači kad ja nju guram ovako, ona presavije nogicu i sklopi je, znači ili levu ili desnu, i to uopšte ne valja, previše su labave. Znači ove su toliko zaključane u ovaj položaj, da sad ih poredim zato što su iste cene, jel? Ove dve su toliko zaključane u tom položaju da nema šanse uopšte da kad gurnete čak i na nekoj malo ohrapavijoj podlozi, ako imate ono kao podlogu za miš i tastaturu, da se desi uopšte da se one presaviju i vrate nazad. Apsolutno nema šanse. Znači ovo je vrhunski odrađeno, možda jedna od najboljih nogica koje sam koristio na ovakvim tastaturama. I ovdje imate ovaj prorez, ili kako bih to uopšte nazvao, kao neku pripremu za onaj wireless, za Wi-Fi i za Bluetooth, onaj switch. Tako da pretpostavljam da Ultima deli većinski ovu šasiju i ovaj izgled, samo što verovatno donosi neke malo drugačije switcheve i donosi taj wireless modul sa nekom baterijom unutra. Možda je malo deblja, kažem, vidjet ćemo ako taj model ikad stigne na test, pa ćemo možda čak i uporediti te dve, jer ova definitivno ostaje kod mene tastatura. Ok, sad prelazimo na software vezan za ovu tastaturu, čisto vidite kako se podešavaju ovi magnetni switchevi. Oni su vam vrlo kratkog hoda, čini mi se da ovo čak nije ni 4 mm, mada opet neću napamet da pričam ništa, možda i jeste, ali su izuzetno brzi za kucanje i naravno vi ih možete namestiti kako god vi želite, da ta aktuacija bude na blagi dodir, ne mora čak ni do kraja da ode ili do sredine, kako vama odgovara. Znači vi po tome kako vama odgovara podešavate svaki taster pojedinačno, jer imate taj full travel, digitalan, tako da možete nameštati kako god vi želite. Znači apsolutno savršeno, čak i kad kucate nešto, ako ste jako brzi, ili ako vam treba ono varijanta da uzmete malo vremena i ne znam ni ja, možete napraviti da ide skroz do kraja aktuacija. Tako da mislim da su ove magnetne apsolutno savršene za sve namene. Od gaminga do kucanja, do neke normalne upotrebe, do nekih ovako kao eksperimentisanja, znači na nekim switchevima stavite malo drugačije, zavisi tačno šta vam treba, jer možete, na primjer, kad se igrate, da držite WASD, da ih držite i onda vam samo treba blagi dodir na, ne znam, na reload ili tako nešto, da ne klikćete baš onako do kraja, nego samo blago da pipnete da on odradi sve to, i još plus da namestite da kad se u povratku, kad se sam switch vrati nazad, da uradi još nešto dodatno. Što je, mislim, stvarno odlika tih magnetnih, ali fenomenalna stvar. Tako da, sad ćemo da pregledamo šta je to tačno u softveru, konkretno vezano za ovaj model drugačije u odnosu na one druge, pošto se koristi taj isti hub i svaka je kao neki odvojeni modul, i to je to uglavnom. Znači ovo su vam bili neki moji utisci i verovatno sam ubacio tu kadrove kako to svetli i malo izbliza ovako kako to sve izgleda. Tako da to je to za ovaj video. Ništa, vidimo se u nekom narednom. Pozdrav svima!
Koliko se Hator potrudio oko ove magnetne tastature govori i činjenica da su pored Hatorovih vlastitih switcheva u softveru podržani čak i neki third party modeli, pa vi manuelno možete konfigurisati na kojim tačno tasterima se nalaze ti drugi i za njih dobiti odgovarajuća podešavanja vezana za ukupni travel, ali i onaj dinamički, kako bi svi zajedno bili najbolje usklađeni. Sve u svemu reč je o tastaturi koja opravdava i svoju punu cenu bez ikakvih problema, ali koja se definitivno na akcijama poput ove letnje u Rokorsu dodatno ističe kao jedan od take my money proizvoda, koji su u posljednjih par godina postali izuzetno retki. Svaka čast još jednom za Hator, a pogotovo za Rokors i ovakvu akciju.